Ćao svima i dobrodošli u moj novi video. Za danas sam spremila empty proizvode, to jest potrošene proizvode, pa hajde da krenemo. Ja ovdje imam punu kesu proizvoda i ovo sam skupljala, pa ne znam, dugo i treba da krenem na more za dan, dva, tri, ne znam, to ćemo saznati malo kasnije. Pa želim da se rešim svih ovih stvari, kesa je puna i hajde da počnemo. Prva stvar koju vidim je balea, ovo čudo za tuširanje, to jest gel za tuširanje, sa lubenicom, izgleda ovako, obožavam balejne proizvode za tuširanje, to jest gelove. Ovo košta oko 150 dinara u DM-u i ovo stvarno divno miriše, kremasti su. Treća stvar je još jedan gel za tuširanje, to je Palmolive ovaj, sa čokoladom. Ovo se mislim dobila za rođendan od nekoga. I ko šta ima, ja imam najviše tih gelova za tuširanje. Ću da probam da izvadim sve, ali teško da ću najviše njih ima. Onda imamo još jedan balea, ovaj. Imamo Palmolive sa medom i sa mlekom. Imamo ovaj Valnea sa mangom i papajom. Nivea, ovaj je prelep, obožavam ovaj originalni Nivea miris. I još jedan od balea je ovaj sa mangom također. Sljedeća stvar je ovo za kosu. Ono sa medom i sa mlekom, ovo je opet kupljeno na pijaci za nekih 400 dinara. Štapići za uši. To jest potrošeni štapići za uši. Gde smo stigli? Do micelarne vode. Samo da uzem moju kesu. Micelarna voda ima pH 5,5, što je pH kože. Ova je oko 500-600 dinara. Moja je omiljena, neutralna je i preporuka. Sljedeća stvar je balea šampon od vanile. Meni se ovo ne sviđa. Kad operem kosu imam osjećaj kao da je nisam oprala, tako da... Ne. Onda imamo omiljene moje šampone, to su Biomelem šamponi. Samo mi oni odgovaraju, ovo ostalo je sve kada mi ovo nestane. Znači, svi šamponi koje vidite ovde, a da nisu Biomelem, koristim ih samo zato što ih imam u kući i nisam stigla da kupim Biomelem. Ovi su Strava, sprečava perut i ovaj podstiče rast. Tako da, oni su malo skuplji, čini mi se su oni oko 250. Oni su oko 250. Da, bravo. Oni su oko 250 dinara. 280 čak zavisi. Onda imam ove trepavice od Essence-a. Dobre su, ja sam ih jednom koristila. I ono, stajale su mi dva dana, pošto ja kad zalepim trepavice, greota da ih skinem. Tako da, like za njih, mada čini mi se da su aurine za nijansu bolje, ali eto, kupila sam ove da probam. Onda imamo dve kesice potrošenih tupfera. Naravno, klasika. Potrošen mist iz Zare od vanile. Ovo košta oko 900 dinara, samo što meni se posle nekog vremena svaki parfem ili ovaj mist, dezodorant, šta god smuči, tako da ja moram to da menjam. Ovo ima baš jak miris, ali u početku je bio odličan. Onda imam ovaj fresh šampon od Koprive. Ruža mi je dala preporuku za šampon od Koprive i sve ono što se smućka za rast kose. Ja to nisam učkala, samo sam koristila Koprivu. Neutralan šampon. Nije skup, mislim ovo čudo košta oko 150-200 dinara, tako da pored Biomelema ovo mi je omiljeni. Onda sam u Glam Boxu dobila ovo čudo od Biotena, ovo je kao ono dvofazno sredstvo za skidanje šminke oko oči i ovo je savršeno. Znači tako je nekako mekano, na bazi ulja je i ovo ću da kupim opet. Sad koristim micelarnu vodu od Garniera, ali ovo ću svakako opet kupiti, ja sam skidala šminku sa cijelog lica. Tako da, apsolutna preporuka i mislim da ovo košta nekih 300 dinara možda. Onda imamo Pantenol krem gel, ovo je najsavršenija stvar koja postoji. Ovo sam kupila u Liliju i on košta oko 200 dinara, tako nešto. Savršen je.
koristim za sve vrste opekotina, trvenila, bilo čega, lice, telo, noge, šta god. Kupila sam ga zbog lica, mislim zbog mog trvenila i svega ostalog, tako da mnogo mi pomaže i sad koristim drugu bočicu. Onda imamo još jedan Palmolive gel za tuširanje, naravno, ništa specijalno. Bože, najviše ima... Pa, sad dolazimo do šminki. Potrošila sam ovaj Baby Skin od Maybellina, ovo je kao primer, ništa specijalno, laganje, ali ovo čudo neću opet kupiti. I mislim da je cena oko 500-600 dinara. Onda imam moju omiljenu maskaru, skroz je izlizala, najsavršenija maskara, svi znate, klasična žuta od Maybellina. Ovo čudo ću opet da kupim, savršena je i svi znate, cena je od 600-800 dinara, zavisi kad gde nađete. Onda imamo potrošen parfem iz Zare, ovo je onaj Femme, savršeno miriše i košta oko 800 dinara. Onda imamo neke pudere, ovaj Golden Row sam dobila u nekom glam boksu. Ups. Ne znam cenu, ali bio mi odličan ono za matiranje. I imamo ova dva pudera od Flormara, to jest ovo je kao rumenilo, to jest bronzer, a ovo je fiksirajući puder kog je izgleda ostalo malo, ali ja ću to da bacim zato što ne odgovara mi. Previše je, ja sam ovo potrošila, previše je, teško mi je na licu i verovatno neću to kupiti, najviše mi odgovara onaj Max Factor. Sljedeća stvar su neke olovke. Imam olovku, ovo je Essence u broju 2, ovo je skroz potrošeno za obrve, njena cijena je 200 dinara. I imam ovu, ovo je od Aure, ne znam koji je broj, ali super su obe. Planiram da odem do Lilije upravo sad, tako da ću kupiti jednu od ove dve, pa ću vam javiti. Zaboravila sam, ovo sam davno stvarno potrošila, nemojte da se ljutite. I imamo posljednju stvar, NYX. Pogledajte vi kako je to malo. NYX olovka za usta u broju 860, koju nikako ne mogu sada da nađem. Najbolja olovka na svijetu i mislim da košta oko 400 dinara. Onda imamo jedan stari karmin od Kate Moss za Rimmel. Ovo je u broju 31, samo što sam ja izgubila ovaj zatvarač gore i ovo se pokvarilo. Imam potrošen Aura Cover Me, vidite da sam ga apsolutno ispraznila, u broju 102. Ovo je onaj žućkasti podton. Ovaj puder je savršen i ja ga koristim već dosta dugo, samo što je u posljednje vrijeme mi je mnogo težak, super prekriva, ali u posljednje vrijeme mi je mnogo težak, tako da sam pošla da koristim jedan od Rimmela. Mislim da je on potrošen, ali ga nema u ovoj kesi, da pokazat ću vam posle. Onda imamo tri brijača, ovo su ona Bikova. Ja sam kupila to zbog one nagradne igre, koje, kao put u Pariz i to sve, 500 evra, ne znam ko je dobio to. Dobri su, ali iskreno ništa specijalno. I imam još jedan od Bika, ovaj običan klasičan, opet kažem ništa specijalno, brijačko brijač, tako da. To je. Posljednja stvar koju imam za danas je ovo Nivea sredstvo za ispravljanje kose. Ovo je kao neki balzam za ispravljanje. Na opranu kosu stavite ovo i pomogne vam da se ispeglate, očašljate, isfenirate, šta god. Tako da, eto, to je to. Nema puno stvari, ali ja jedva čekam da sve opet ubacim u ovu kesu i bacim u kantu, jer zauzima mi mnogo prostora i nervira me, kažem, opet idem na more, najviše ima ovih gelova za tuširanje, o njima ne moram mnogo da vam pričam, svi to koristimo uglavnom, istina. Tako da, eto, nadam se da vam se ovaj video svideo, ako jeste, obavezno ga lajkujte, dole se prijavite na moj kanal, ja vas ljubim puno i vidimo se uskoro, bye!